šta će preduzeti međunarodna zajednica? Šta će preduzeti KFOR, NATO, čija je obaveza da po rezoluciji 1244 kao jedina oružana snaga na prostoru Kosova i Metohije brani srpski narod i osigura mir i bezbednost? Vidite da iz dana u dan generišu nekakvu novu krizu upravo sa ciljem i željom da na taj način probaju da stvore nekakvu novu realnost. E pa neka dobro zna Albin Kurti da je ovo danas 2021. godina i da na čelu Republike Srbije imamo predsednika Aleksandra Vučića, koji je više puta jasno rekao da se Oluja i pogrom nikada više neće ponoviti. Naši lekari se bore za život Srećka Sofronijevića i da će Bog da preživi i da naši lekari spasu život ovom hrabrom čoveku. I to je politika psihopate Albina Kurtija. I ovo treba da čuje ceo svet. Da na Kosovu i Metohiji danas se uvodi verbalni delikt za izgovorenu reč. Ukida se sloboda kretanja za naš narod. Ranjavanjem Srećka Sofronijevića pala je prva kap krvi, i to srpske krvi, na Kosovu i Metohiji. Govorili smo i sve vreme upozoravali da to ne sme da se desi. I tražili i tražimo da se ispoštuju svi briselski sporazumi, da se sve sporne stvari rešavaju u Briselu. Bili smo spremni i tražili od prištinske strane da razgovaramo o slobodi kretanja i 7. i 8. Dakle, još ranije, pre nego što je Kurti došao sa jedinicama Rosuna, Jarinje i Brnjak, nisu hteli da čuju. Ovo su čaure Rosu. Ima ih po celoj Kosovskoj Mitrovici izvečenu. A nažalost, jedan od ovih metaka je završio i u plućnom krilu Srećka Sofronijevića. Pozivam još jednom naš hrabri srpski narod da ostane uzdržan i miran i da ne naseda na provokacije. To je od posebnog značaja i važnosti, zato što upravo ovakvim suludim akcijama psihopate Albina Kurtija Priština želi da izazove krizu mnogo većih razmera.